vaša Nana i hoće da vam kaže Nana šta Nana lepo pravi. Evo da se uverite. Čim napolju ne mogu da radim, znači ja imam, ovo je jedna lepa, znači zovu je kako god hoćete neke zovu. Kao cipelica, kao i ovdje sam, pravim za jednog lepog dečaka. Imala sam neke vune, pa evo vidite kakva je, ja sam je spajala. I ovdje, to ako da dete ne skida, tu se to veziva mašlica, vidite kako je to lepo. A može da se dekoracija pravi svašta u nju ako hoće, ko čizmica, kao... To ću za Božić jednom dečaku. Evo, hoće Nana da vam kaže kako se to radi. Pogledajte, evo. Evo, izmerim, znači ovdje ima 12, ovamo 12 i dve idu pravo. Znači podelite 12 tamo, 12 ovamo i dve idu pravo. Pored ove dve što idu pravo, dodaje se još po jedna. Kako se dodaje? Evo, ja ću vam kazati odmah iglom kako se dodaje jedna. Prosto se ovako uzmete. Kad dodajete ovako, evo, kao heklate, dodate jednu još petlju. A meni više nije potrebno da dodajem, ja sam samo vama htjela da kažem. E, to ovako izgleda kao jedna suknjica. E, ovo sad kad se završi, to se šije. Idemo odavde i šijemo. Ovdje prevratimo ako hoćemo, ako nećemo i ne moramo, jel? Viš kako će to izgledati? Evo vidite, još ja nisam završila ovu, a hoću da vam kažem kako vaša Nana pravi te lepe zepice ili cipelice. Može u njega da stavljate ko hoće u krase, ko hoće u kola da mu... Eto, kad bi vi naišli pod vaše Nane i neko da vidi Nanu, rekao bi, Nana, našikaj mi jednu novogodišnju ili božićnju, ja bi vam to uradila. Evo, ovo sam našikala za jedno 3 sata. Imala sam društvo tu. Ja mislim da ste razumeli. Sad se to... A ovo dole, zašto sad da bude malo tvrđe i kad se to jače, to jest, hoću reći, kad se to ušije, voleće taj moj lepi dečak u zdravlju i da Bog da nosio. Ljubim vas vaša Nana, pišite mi jel vam se svidio video, a Nana će jednu vama da sad otpjeva lepo. Izvor voda izvirala polako, polako, tu devojče vodu gazi, aj lagano. Devojče maleno, pođi za mene, da mi srce u grudima više ne vene. Pišite vašoj Nani. Ne moram neke igle, bolje moja mama imala s kukicama, a ova moja nemaju kukice, vidite. Pa ipak će Nana sve da uspije. Ne može meni ništa da omaši. Eto. Još jedan Nana posao, znači ja sam majstor svog zanata, imam svakakih zanata, sam naučila. Pozdrav, ljubim vas Nana sa papicama, sa zlatnom papučicom.